Već smo vidjeli da izveštaj evidencija prometa daje spisak svih izdatih fiskalnih računa u određenom vremenskom preseku. Međutim, ovaj izveštaj ima i određena ograničenja i nedostatke, pa smo iz tog razloga osmislili aplikaciju pod nazivom Fiskator. Fiskator je program koji također prikazuje izdate fiskalne račune u određenom vremenskom periodu, ali odmah možemo da uočimo da se vremenski period u Fiskatoru može preciznije podesiti u odnosu na evidenciju prometa. Fiskator nam omogućava i da odradimo promene označenih računa koje se odnose na način plaćanja. Dozvoljava nam da obrišemo pogrešno izdate račune ili da dodamo račun ako je greškom izbrisan. Najveća prednost Fiskatora je u tome što nam omogućava da jednim klikom odradimo refundaciju pogrešno izdatog fiskalnog računa i da tu refundaciju odmah pošaljemo na fiskalizaciju. Na raspolaganju imamo i veliki broj izveštaja, koje vrlo lako možemo da generišemo jednim klikom na određeno dugme. Izveštaje koje možemo da oštampamo su presek stanja, dnevni i periodični izveštaj, artikli prodati u danu, artikli prodati u periodu i artikli vraćeni u periodu. U nastavku ćemo detaljno prikazati svaku od prikazanih mogućnosti programa Fiskator.